Ja sam iskoristio ovu konferenciju za niz bilateralnih sastanaka, pre svega sa domaćinom, sa italijanskim ministrom spoljnih poslova Alfanom. Razgovarao sam o našim bilateralnim odnosima, o našim budućim aktivnostima, ali i o međunarodnim organizacijama, naročito Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, kojim će sledećeg meseca predsedavati Italija. A za Srbiju je to važno zato što je u toku jedan, rekao bih, neprincipijelan pokušaj da se izmeni format sednica Saveta bezbednosti. Neke zemlje, zapadne zemlje, pokušavaju da promene format održavanja sednica Saveta bezbednosti, bilo na način da se one zatvore, to znači da se raspravlja samo na zatvorenim sednicama u okviru Saveta bezbednosti, ili da se one prorede, da ne budu na svaka tri meseca. Zato je nama veoma značajno da imamo razumevanje od strane Italije kao predsedavajućeg. Za nas je veoma bitno da sa svim problemima koje postoje na Kosovu i Metohiji, dok postoji rezolucija 1244 i dok postoji misija Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji, raspravlja redovno onako kako je i predviđeno rezolucijom 1244 na sednicama Saveta bezbednosti. Takođe, razgovarao sam i sa ministrima spoljnih poslova Moldavije, Malte, San Marina. To su sve novi, to su, kad je reč o San Marinu i Malti, novi ministri spoljnih poslova. Kad je reč o Moldaviji, o našoj daljoj međusobnoj saradnji, Moldavija nije priznala Kosovo i Metohiju i nastavit će s takvom politikom i u narednom periodu.